reprezentacijama koje pratite, u kojima govorimo svih ovih dana, da se čeka rezultat strpljivo, da se na tom rezultatu radi i da se ne donosi odluka posle jednog, uslovno rečeno, neuspeha? Sigurno, kako da ne. Dragan Stojković je jedno veliko fudbalsko ime, tu nema nikakve dvojbe. Čovjek koji je dobro radio svoj posao. Mada ja moram da primijetim i da kažem, neću to da prećutim, nije mi na konferencijama bio naš ili moj Dragan Stojković. Ne znam zašto, ali nije bio. Nije mi bio vesel. Nekako, kažu iskusni i mudri ljudi, u očima čovjeka možeš da vidiš da li je srećan ili je tužan. Djelovo mi je takav, ne znam zašto. Što se mene lično tiče, ja u to ne bi ni da ulazim, to je stvar Fudbalskog saveza, je pitanje, tu imate mnogo pitanja. Jedni su otišli dole, a pitanje je kakvi će se vratiti. U kakvim su odnosima otišli dole, u kakvim će se odnosima vratiti. To je jedna kompleksna fudbalska organizacija, jedna kompleksna organizacija, kako da vam kažem, kakvi su i međuljudski odnosi, ja to ne znam, mi smo bili ovde, evo ovde u ovom studiju, ubišmo se radeći. To će analize da pokažu, ali je činjenica da bi se napravio rezultat, mora da postoji kontinuitet u radu. Ništa nema preko noći. Činjenica je i na svetskom prvenstvu da su se pokazali određeni nedostaci u igri. Mogu vam reći, opet se vraćam na moju analizu utakmice protiv Kameruna, koja je, onako, s moje tačke gledišta bila tačna, istinita. Nekad to istina zna da boli, međutim, ja sam je tako vidio. Packe sam dobio od moje supruge, koja me prosto pitala šta ti bi kad toliko Piksija voliš. Istina da ga volim kao igrača, ali ovo je posao, ja sam, što bi rekao Luka Laban, ja sam bio samo profesionalac.